Danas je ovde u Beogradu u ustanovi Voždovački centar Šumice održan glavni odbor Srpske napredne stranke. Na sednici kojom je predsedavao gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević bile su četiri tačke. Na samom početku okupljenima se obratio predsednik Srbije, odnosno predsednik SNS Aleksandar Vučić, koji je veći deo svog govora posvetio aktualnoj političkoj situaciji na Kosovu i Metohiji, kao i ekonomskom rastu i razvoju zemlje. Takođe, govoreći o unutarstranačkim pitanjima, on je predložio da sledeće godine, kada će najverovatnije biti održani izbori, na listi stranke budu mlađi ljudi. Vučić je, govoreći o odnosu sa Kosovom i Metohijom i Republikom Srpskom, naglasio da su podržani projekti u svakoj od 63 opštine Republike Srpske i dodao da u južnoj srpskoj pokrajini nema opštine u kojoj nešto važno nije pokrenuto ili urađeno. Veći deo govora posvetio je ipak analizi ekonomske situacije. Mi ćemo ove godine imati, bilo je velikih bojazni zbog prvog kvartala, naš rast ove godine biće 3,7, 3,8, planiran je 3,5. Imat ćemo veći rast nego što smo planirali. Prošle godine 4,5. Sledeće godine se nadamo da možemo da idemo značajno preko 4,5, 4,6. To, kada govorimo o tom rastu, da bi ljudi znali šta znači rast bruto domaćih proizvoda. Bruto domaći proizvod je ukupna vrednost svega onoga što mi stvorimo na godišnjem nivou. Ako svake godine stvorimo za 4 ili 5% više, utoliko više možete da se zadužite, a da se u stvari niste zadužili. Utoliko možete da povećavate plate i penzije značajnije, a da ih ne osetite ni na koji način. To je suština ekonomskog napretka. To je suština onoga što radimo. Neki se porede sa nama pa kažu loše. Znate li, samo želim da svi znate, da čujete, pošto vidim da niste ni znali mnogi od vas ni kako smo u Majuru pobedili, ni sa kojom razlikom. Što ne mogu da razumem da ne čitate. Dakle, da vam kažem, rast u njihovo vreme, ovi koji nas kritikuju, je bio minus 3,1 2009. godine. Njihov šampionski rast je bio 1,4-1,5% u tom periodu od 2008. do 2012. Pustite to kad rasprodate celu privredu, kad izvršite privatizaciju cele zemlje, pa kažete rast je 5%, kad Evropa raste po 6-7%. Ajde danas kada nemate značajnih privatizacija pokažite da možete da rastete. A mi pokazujemo da možemo. Da možemo da držimo javne finansije pod kontrolom. Da možemo da držimo javni dug pod kontrolom. Podseća, Srbija imala jedan avion koji je nekada mogao, a nekada nije mogao da poleti, a da danas ima 14 aviona i najavio da će do kraja godine dobiti 19 helikoptera. Istakao je i da srpska policija danas ima mnogo bolju opremu i oružje. Srbija sada ima rast, spušta javni dug, smanjuje nezaposlenost iz godine u godinu. Vučić je napomenuo i da je vojska sada pet puta jača u odnosu na period pre 2012. godine. Ti rezultati su istorijski. I u smislu obaranja javnog duga, smanjenja nezaposlenosti, u smislu biće i povećanja plata i penzija u narednom periodu, u smislu izgradnje infrastrukture naše, u smislu snaženja vojske i policije, u svakom smislu, u smislu jačanja nacionalne pozicije Srba, ako hoćete i pozicije Srbije kao države, u svakom smislu. U svakom smislu su tu rezultati istorijski. Kojim god putem da krenete, koju god fabriku da vidite, mi smo je otvorili. 90% fabrika. Nema ih iz prethodnog perioda, sve su uništili, razorili i rasturili. Šta bi bilo od Smedereva da nismo rešili? Čuj, protestuju razni iz DOS-a u Smederevu. Oni koji su nam ostavili zatvorenu železaru, oni koji su nam uništili od Želvoza do svake fabrike u najvećem industrijskom centru. Mi otvorili i PKC i spasili železaru sa 5200 ljudi. Oni nam drže pridike danas. Vučić je poručio funkcionerima SNS-a da više razgovaraju sa ljudima i da ne želi više da nas kupujemo u okviru svoje kampanje Budućnost Srbije, vidi ograde između njega i naroda. Dodao je da želi da čuje srpske domaćine šta misle i da ih pozove da pomognu u vođenju zemlje. To će biti za nas najteži izbori. Imaćete veliki pritisak spolja zato što će mnogi želeti da Srbija više ne bude nezavisna i suverena zemlja, da ne donosi samostalne odluke, već će želeti marionetsku vlast. Ovi drugi su gladni para jer je ponestalo, malo je bilo 500 miliona evra koje je samo jedan od njih strpa u sobstveni džep. Tražit će još novca, sad vide da para u kasi ima, hoće da kradu, hoće da pljačkaju još više. Moja molba je za vas vrlo prosta. Samo razgovarajte sa ljudima. Nemojte da vam je teško da idete od kuće do kuće da razgovarate.
Nemojte da vam je teško da sa narodom razgovarate. I narodu govorite istinu, nemojte da ga obmanjujete. Vučić je rekao da će izbori biti održani u martu ili aprilu sljedeće godine, da će biti najteži do sada. Na sednici glavnog odbora Srpske napredne stranke na posljedku predložio da se u narednom periodu sprovedu personalne promjene u stranci i uvedu novi mladi ljudi koji će moći da se još više bore za svoje mesta i za Srbiju.